želim da vam se zahvalim što ste došli, a još više da se zahvalim i izrazim zadovoljstvo što se u Pirotu deca rađaju. Nadam se da će ih biti sve više i drago mi je da je ova praksa se pokazala pozitivnim. Evo, razgovaram sa Slobodanom da to sledeće godine bude i još masovnije, odnosno da veći broj sedišta podelimo. Vi znate da gradska uprava ima razne mere za davanje deci od trećeg deteta, gde je besplatna boravak u vrtiću, besplatna užina i besplatno udžbenike, do toga da smo uveli neke nove mere. Želim da najavim da ćemo uvesti novu meru da sva deca koja žive na selu besplatno pohađaju vrtić. A ja sam baš pozvao preko sekretarice odeljenje za ginekologiju da vidim koliko se dece rodilo u periodu 1. septembar 2017. odnosno 1. septembar 2017. i 1. septembar 2018. Dobio sam jedan podatak koji je zadovoljavajući, ali molim vas ponovo proverite vi, meni je malo neobičan pozitivan. Kaže, do 1.9.2017. se rodilo 402 deteta, a do 1.9.2018. 539. Nekako mi se čini da je to broj dosta veći u odnosu na prošlu godinu, što je za zadovoljstvo, ali ponovo kažem, proverite da nisu pogrešili, pa da kažemo pogrešno podatak. Želim da vam deca budu bezbedna, pre svega kontinuirano bezbedna, naročito bezbedna u vožnji. Velika odgovornost nas roditelja za bezbednost dece. Hvala na ovim edukacijama, nastavit ćemo sa tim i želim da jedno lepo detinjstvo imate u Pirotu. Ako imate neke ideje za nas, ako imate neke primedbe ili predloge, otvoreni smo da ih čujemo u bilo kom pogledu, pa i ovoj akciji koju sada sprovodimo. Hvala.